Naravno, prvi sport treber. Logično, prvo propadan i ovdje sam radio. Naravno, prvi zgib sa jednom rukom. Tresom za moje mišiće, tako dalje, ta Tamara. Fino rekla, nosi se u pičku materi, imam dađe. Nije nam bilo suđeno, nije. I gde ste ljudi moji, dobrodošli svi na novi klipu, naravno sa vama je Putera što gutera. Dobrodošli svi na novi klipu, znači vidjeti ćete šta piše u nas, znači pričat ću vam kako sam ja dobio motivaciju i kako sam krenuo, jel te pokazat ću vam nekoliko trikove, naravno na papazovce koje su nevjerovate i gde sam ja prvi zgib radio tako dalje. Biću uglavnom, znači jako jako zanimljiv klip, ostanite do kraja da saznate i ono pričam malo i ovdje sam se čak i zaljubio prvi put. Da ljudi moji, znači lepo ste me čuli, znači biće jako zanimljiv klip, ostanite do kraja, naravno subaj se na kanalu, bližimo se još malo do 1000 subova, ajmo da počnemo. Znači, familijo, ajmo da počnemo sa našim prvi zgibom. Znači, ovdje sam na papuzacu prvi put radio svoj prvi zgib, ali sa lajstešom, bukvalno. A sad, naravno, bez lajsteša ga radimo, ne vidim se ni pol glavi, mi nema nebitno. Znači, ova je šipka, znači, ostaće mi da, znači, bukvalno da spače, znači, da pančene, ili kako se to kaže. Uglavnom, ovdje sam radio svoj prvi zgib, znači, a naravno, idemo sad sa drugom činjenicom, ja tu dobio čak i motivaciju, tu sam mislim počeo sa front reverom, da, znači sa front reverom kad me, kad sam vidio aške tekine za front rever kad su radili, meni je toliko bilo zanimljivo, htio sam bukvalno da probam i ono, vežbe koje prvo mi je bilo, sad ću vam pokazati, jeste ova, i bukvalno sam i nastavio, nisam ni odustao, tako dalje. Znači ova vežba mi je bila, znači, haos. A normalno sad mogu da ga radim, znači front rever, znači laganije, znači ovdje sam ga naučio bukvalno. Znači bukvalno svašta, znači ovdje mi, znači ono, prvi zgib, znači prvo front rever, front rever, pa bukvalno sve živo, znači, a ovdje naravno spije, su ono, dolazu, znači bukvalno navijao me. Navio mi je tu braću radi još više sklekova, zgibova, tamo malo, ovdje sam rekao put, znači retko kad sam ovdje sunci jebote, retko kad radim sleko i tamo radim, kad radim zgibova, ono p***e, bukvalno, znači samo napred, znači kako ide, bukvalno ovdje, znači za leto to, hvala Bogu sad nema ljudi, mogu da pričamo, pošto čuče se lopte te gluposti, ovako lepše na miru, da se ispriča sve to, bukvalno ja vam sve pričam istinito, ono šta se, ovdje kod mene je dešavalo sve ono, znači prvo za ljubenje, pa svašta nešto, inače smo i ovdje, sad ću vam pokazati i ovdje, znači, znate sigurno za stojna rukama, nisam ga ovdje učio, nego se naučio kako da pumpam, znači sa stojna rukama, da ne bi se iskršili tako nešto. Pišite u komentarima da li se sviđa ovaj moj brko, moje devojci se ne sviđa, ali meni baš onako, daje me neki, nekako, ozbiljni sam ovako nešto, dajem strah još više ljudima. Ajmo da pokažem kako sam je ovdje prvi stojna rukama kad sam pumpao. Pokona, nemam stari snimak, kako kad uspijem ga nađem, basit ću vam to da vidite. Znači, idemo da vidite kako sam ovdje naučio. Znači, ovo je papuzac, pokona, znači sve moje, jel te, prošlost, detinjstvo sam provao ovdje, trenirati, znači, trenirati i sve ono, znači, haos, normalno. Kad počneš da se razviješ p***e, znači dolaze samo i ne trebaš nigde huriš ni ništa. Ajde vam pokažem braću još ovo da vidite, jako zanimljivo. Znači isti kadar kad sam prvi put ubacio, znači cijela familija kad sam vidio ponudili su se kad sam uradio, naravno i porodica, nisu mogli da veruju. Znači taj isti kadar koji sam teo ako ga išto nađu. Znači braću, to nekako ovako izgleda. Znači haos bukvalno, znači ako vas zanima pre Ariane Grande, pre što sam započeo sa freskautom i ozbiljnim trenizama, Milica nije tad bila koliko se ja sećam, ne mogu da vam to kažem pošto treba da izađe film, drugi deo, uskoro će da izađe, ja sam se nadihao, znači vidjeli ste kako sam ja to, znači bukvalno sigurnosti način, znači kad pumpate, jer kad se dižete, bukvalno možda padete u leđa, ne da bože u glavu itd. A ja sam pukvalno ovdje, čekaj sunce jebim ti sunce. Kad treba da bude tu, znači evo ga, znači tu, znači papuzac je hit, majke mi. Amidža, svi znaju da ja lažim kad kažem majke mi. Kad kažem oca mi, onda govorim istinu, majke mi. Dosta više, ne mogu te slušat, neću te slušat više.
kimi tu sam proveo, znači veliko, znači ono, a devojka su vrištene, lele vrate, ne mogu da veru. Bukvano dolazu sa grupom, znači jedna sestra i sestre dolazu, dolaze znači razne, znači bukvano kad sam došao mi jedan drugar da me poseti kako ide ovaj trening moj i tako dalje, pošto sam ja ovdje stalno radim zgibove. Pre nisam išao na kevim i tako dalje, ali sve vrijeme vratim u priči. Druga došla me poseti, dođe on tu, ne prođe ni 5 minuta, znači bukvano ne prođe ni 5 minuta, znači p***i su se odmah stvorili. I naravno liku čudo jebote i gleda me, znači ne može da veruje, znači šta mi se dešao, bukvalno. I dan danas mi smešno, koji drugar je znači, bio ispred mene, znači bukvalno muvaju me, znači pitaju me koja ćeš od nas da izabereš ovo, ono fazoni. Znači ja sam, znači, a ja znači lika nisam pratio mog drugara, kako mu je reakcija bila bukvalno, ali znao da mu nije bilo sve, no bilo mu čak i neprijatno, koliko se sećam i tako, koliko sam ja zapravo mogu da vidim neku facu i tako dalje. A nemoj, to te zanima, da li sam ih jebao, naravno, bila je to Rene Grande, nisu me zanimali tad pičke, ani devojke, niti tako nešto. Samo trening mi je bio bitan u mom mozgu. Uglavnom, zanimljivosti, znači veliko, velite mi, znači, iskreno, ne znam kako da bih kaže, glupo bi zvučalo, te ženske i te drugari, sam iz malo toga, ali bukvalno evo ko sad, znači ko bukvalno sad, znači ja sve sam sam trenirao, sve iza terena, naravno logično, tu devojke kad se naređu, p***ki braćo, tu je znači vrištani, znači ajmo do 10, ajmo do 11, do 100, haos, znači tu bilo, normalno i ovdje sam naučio isto, mislim, počeo sam i ovdje da vežbam splenč, koji sam naravno vidio i od Ašketa i od Kineza, koje mi je zvučilo jako, videlo mi se dosta zanimljivo i htio sam i to čak da izvežbam, ali sam prvo logično, kao što sam rekao, radio sam ovdje front rever, bukvalno to mi nešto bilo do jaja, bukvalno kad sam prvi put video i rekao sam ja ću to i ne prođe ni mjesec dana, malo ga naučim i tako dalje, ne baš mnogo, mislim front rever je mnogo snage zapravo, znači za teba dosta snage zapravo i sve to, ali kad sam posle malo to sam uvatio poslije splenč, pa ne mogu da se setim, poslije sam uvatio da radim na stoje na rukama, ali to vremeno, znači, tad se iskreno, ni prođe ni mjesec dana, ja mislim da je tad se uključuje Arena Grande ili ti Milica, tad se ona uključuje i tad je ona ušla u moj život i koji sam naravno nastavio sa frasakautom, jer je frasakaut je mnogo, znači mnogo braća, ne bi da vas plašim, zanimljivo je taj sport i sve to, ali je mnogo znači zatevan i mnogo mora truda i da uložite truda, plus tu su povrede, ramena tu najviše boli, mislim meni ni to ništa bolilo pošto sam ja radio bazu 2 godine, slajko sam pocepao, znači kući svakog dana i tako dalje, koji ću isto ispričati zašto sam zapravo počeo da treniram, isto to ću vam ispričati, ali uskoro, to će sljedeći klip od nasilića ću ispričati, sve ću vam detaljno biti. Biti, sve se sve zbunio, bit će vam sve ono jasno, izaći će taj klip u nasilju koji sam ja doživio, sve to bit će jako zanimljivo. Naravno zaprati da ne propustiš to, znači teren, zavisi braćo, druge kad treniraš u parku nešto, ali vjerojatno mi je zanimljivo, znači ne znam, znači meni je bilo jako zanimljivo, bukvalno ono p***ke kad dođe u SDR-u, pa tu su neki drugari kad te vide, ono čude se, znači dan danas, iste drugari koji ih vidim, uvijek mi kažu kako god se dođe 2-3 godine ili prođe jedna godina, ujebote si se razvio tebra, u vas si razvio čovječ, ti svako dana se razviješ. Pokudno to su njihove reči, znači ono, i ljudi znači, ne mogu da veruju, naravno to me malo motivisalo i tako dalje, koji sam mene naravno i nastavio. Ali je logično, to si radio Rani Grandi koji sam, znači tek kad mi jač počeo sa front reverom, ne bi to, zbuni se, sa frasakata kad sam počeo, znači bukvalno nisam ni znao kako se zove, niti ništa. I tad se uključuje Arena Grande u moj život, kad sam već počeo da se bavim frasakautom, jer da mi nije ona, bukvalno bi odustao frasakauta i ne bi se ovako razvio. Znači ovi mišići nisu, znači, mislim, ajde jesu zgibao i sve to, ali opet, od tih nekih ambulante koje mi učimo i tako dalje, bukvalno ono kida mišiće i ono. I ajmo da vam pričam isto i za ljubav, znači, a za ljubav moram da vam pričam tamo, znači pokazat ću vam malo tamo. Praću, sad ću vam pokazati sekundu, ovdje je haos. Znači negdje sam tu, negdje trenirao u sredini i dođe mi jedna likuša koju sam se naravno po prvi put zaljubio, bukvalno na tom sredinu negdje. Stepeništu, tako dođe mi likuša, znači bukvalno jer možeš neku drugu pesmu da promeniš, da pustiš srpske pesme, ja kažem ne mogu, treniram, pošto sam ja davnih, pa ne znam kako da vam objasnim, ljudi moji,
To je uopšte odavno bilo, ne mogu da mu se sad oblastiti. Negde 2021. 2020. možda. Ne, 2025. 2020. kad sam ja zapravo započeo da slušam srpske pesme, jer sam otišao do k***a, tako dalje, nebitno. Da sam počeo da slušam pesme, a kad sam pre trenirao, sve sam slušao engleske pesme, strane pesme, nikako, znači, a to naravno ljudima se nije sviđalo, znači, kako što vam kažem, pun teren, znači, bukvalno. A naravno, prvi put kad sam se zaljubio, došao mi ta likuša da me pita da promenim pesmu. Ja, naravno, prođe ni dva mesta ne prolazi, ja sam se zaljubio. Zašto? Zato što sam shvatio mozgu, bio sam, znači, pametan, iako sam imao tu 17 godina, 16, koliko je već ne bevliga, jer su mi se likuše, su mi se smuvale. Imao sam u glavu da će me neko iskorištavati zbog te moje šiće i tako dalje, i gledao sam Nadu u toj, da ne kažem ko, aj zvačeo moje, ne znam kako ime da se zovem, ajde, braćo moje, ali nema sam ni jedno žensko ime, Tamara nek se zove. Znači ta Tamara, nije mi toliko bila za interesovana za moje mišiće i tako dalje, ta Tamara sam je počeo da je gledam i da mi se sviđa vremenom i sve tako dalje. I ono, prvi put sam se tu, znači, mene i sam prvi put, bukvalno drugi put kad sam se ljubio sve to, drugi put kad sam se ljubio ovo, ono, sam tu, znači, bukvalno, znači, ono, ja sam imao neku nadu, pošto se devojke mi se, kao što kažem, smuvali su me, a ona jedino nije, ona jedino samo što je tražila da je promenim pesmu, da pustim nešto srpsko, kao što kažem, tako dalje. Znači, mi vratio pojente i ni prođe ni dva meseca, ja sam se zaljubio. I naravno tu potičenje, znači muvanje, znači traženje, ja sam bukvalno do 21 sat go nije ona došla, znači ona bukvalno, znači ta Tamara. I ona bukvalno ovde živi, koji sad ja pričam, znači verite mi, toko mi je malo čudno, ako me vidi, bo to najbolj snage. Tu negdje gde živi, neću da pokažem koji zgrade baš, ali nebitno to, mislim normalno da znam. Ali logično, braćo moje, iskreno, znači da kažem, kako se ja i ona vidi, sretamo, zapravo vidimo, pošto rekla mi da ima dečka, tako da nećemo to ispolovati, pošto trebam, ko što kažem, drugi deo film da izađeš, nebitno. Rekla mi da ima dečka, tako da li, znači, propala nam jeste ta veza, tako da li, ja sam imao nadu da će bude nešto, ali ne, nije nam bilo suđeno, nije, jepika, ali nema veze, braću, sad sam se sve zbunio, nema veze, ta ljubav prošla, ali opet kad se vidimo, kada je sretno, kada se vidimo šta je sa mnom, kada se znači, sretnemo bukvalno, budi se neko osjećanje bukvalno. Znači, znaš što to kažem, zato što ja u životu nisam sreo toliko nežnu osobu bukvalno. Toliko mi je fino rekla, nosa se u pičku materi, imam dječka, šalim se, braće moje. Bukvalno mi rekla, ne tako rečem, nego rekla mi nekako fino i kurtovno, bukvalno, izvini, ali imam nekako dečka, znaš. Nekako rekla mi to ko nežno, nije mi oterala pičku matra, znate ono, imam dečka pičku matra, jedno osje za kurac, znate ono. Ali likuša me bukvalno toliko nežno rekla da ima dečka i spalila bukvalno. Ali bukvalno najnežniji devojka ko sam mogu da sretim, bukvalno. Danas je retko, znači ko ćeš devojka da sretiš, ono, nežniju osobu i tako dalje, znači bukvalno evo tu Milica sam joj zakačio, bukvalno visi tu, znači ono, ne mogu, znači, ono, drugi put kad sam se zaljubio, to je nešto, brat, imala naravno 20 godina, što mogu da kažem, a ja sam imao negdje 17, 18, pre nego što smo se počeli da se malo viđamo i tako dalje, nismo ono pre nego, malo kad smo se bolje poznamo se i tako dalje, i danas sam da ne duva ovaj vetar u vas, ne znam više što da vam pričam, pošto imam, znači, gledam da vam pričam nešto zanimljivo i nešto zanimljivo, znači, ne mogu braće, mnogo, znači, sam prvo ovdje, bukvalno djetimstvo i ono, sve moj mladost, bukvalno, ono, svakog dana, ja si, verujte mi, kad dođem iz škole, iz trećne, ovo je zapravo, od srednje škole i trećne škole sam, jedan sam bukvalno došao i čekao, kad sam počeo, kad bi ušao zapravo Arena Grada u život, jedan sam čekao da treniram sa njom, majke vam kažem. Zato što sam svugde njene slike kačio i ono, kad sam došao iz škole, nebitno da sam malo umoran od tog učenja koje učimo tamo vamo, cel dan na noge stojiš jer pokazujete neke spravice tamo vamo da znaš brusalicu i to gluposti, ne bih da pričam to. Znači, jedan sam čekao da dođem, znači tamo, ili ti ovamo, neki put, svaki drugi dan mi je bio, naravno, zgib, sleko i stomak sam radio tamo iza, gde sam pokazao, znači, bukvalno tamo mi je,
I ovde mi naravno prošao sve ta detinjstvo i sve to, bukvalno vam kažem. I nije godinima shvatim da volim tu osobu Milicu i onda shvatim posle da je ona zapravo dosta starija osoba i kurčina i počeo sam i sa YouTube-om. Dan danas evo me gde sam, znači YouTuber i TikToker, financer, bukvalno sve zbog nje. Shvatioći da ne mogu ništa da postignem ja i ona, bukvalno češem leđa zato što mi puna bubinica. Znači puna bubinica, znači nemojte da vas čudi to. To su geni. Znači geni, ovo je stomačić, ovo je stomak, znači, ali dobro, ne stežem ga, majkim vam kažem. Evo ima, ja gledam, ali kada ga stežem, gledao, poslije pitamo zašto pičke, znači treće za mnom, znači gledao, gledao. A naravno kad stomak radim, znači radim sa Milicom, jedno, dva, tri sata stomak, majke vam kažem. I to naravno u trebinima ili u stepenicama, kako kažu, želite, to bukvalno kidanje, znači kidanje iz sklekova, znači tog sklekova. Hiljade sklekova, hiljade trebušnjaka, bešanje u taj neki zdrav razum. Moraš izdržati mladci, pre tome je to. Znači ljudi naravno gledaju, to mi se iskreno ne sviđalo, iskreno. Jer sam sve trenirao sam, bukvalno, iskreno. I to mi se iskreno sviđalo i to sam, zbog toga sam je nastavio. Što sam im rekao? Bukvalno, dobro mi stoji. Da sam im vratio pojenti. Bukvalno kad si sam, nije to, znaš, ja još kako si samoći. Ta sam, nisam osjećao tu samoću pre nogu. To mi se povećalo, jer sam, sad sam devojkom, a ona mi je tu, džabe, nebitno to. Nogu mi je lakše da treniraš, bukvalno ako imaš neki ljudi koji ti stvari tu buku, znate, ko sad ne čujete baš, ali ima neku tamo deca koji igraju loptu bukvalno. Znači pravima buku, ne da čujete tišinu, ko sad što čujete bukvalno vi. To bukvalno ubija čoveka i svidički, majke. Ovdje mu nije treskalo ovaj kadar, jebote. Šta da vam kažem, braću, mnogo zanimljivosti, mnogo interesantnosti. Svoje prvo propadenje isto kad se sećam, znači ne znam ko mi je pokazao propadenje, ne mogu se setim braću, ali neki drugar mi je pokazao propadenje baš u ovoj šipci koji mi je, ne znam kako da vam objasnim sad, znači ovdje je šipka kriva bukvalno, ja prvi put kad sam došao ja sam se nabio u šipci bukvalno, uvati sam negdje ovdje, a normalno kriva je šipka, ne znam kako da vam snimim sad to. Znači bukvalno ovdje znači, mora se uvati zato što je kriva, znači šipka, znači tu negdje pa dođe, znači to ovako nekako izgleda. Ne mogu se setim, ali jedan drugar mi to pokazao, znači sve znači propadini. Braćo, znači kako mi je kidalo rame, znači rame me toliko bolelo. Znači da mi nije palo na pamet, ali sam opet, ne znam da li sam odustao, ne mogu se setim. Ali sam najvjerojatnije opet pokušavao, znači da radim svoje prvo, ono, ne prvo, nego da nastavim da radim, a prvo, znači, bilo najgore, znači, bukvalno, ono. Znači sve me tu bolelo, znači rame, znači ruke nisu mi baš nešto nego rame, pošto pogađa jel te rame ovdje, sve me to nešto zabolelo tu, ja vrištim, znači i pre nisam se ni noga ni zagreo, znači sve to vremenom naučiš kako da se zagreješ, kako da počeš se trenirati i sve to, vremenom sam negdje tu, kad sam počeo sa ovaj fruit scoutom, kad sam počeo, nisam ni znali kako se zove, pokonak ako me neko pita šta treniraš i šta ono poredite, sve to ja kažem je bemlingu što treniram, pukvalno nisam ni znao. Znači ono, naravno ovdje su bile koje smo mi sredili, znači šipku nemam, to je snimak da pokažem, ovdje su bili bukvalno ono, onaj krug ne mogu da, znači za lulašku bukvalno lulaška, evitno. Tu su bili nekada nuraški koji su naravno evo i ovdje klatkalica, dobro sam rekao. Tu su bili, tu sam naravno ja i seko bukvalno ono. I tu sam ubacio u taj krugđić, znači taj krug, znači bukvalno taj krug neki bio, ubaciš ti to i lajstiš. I tu sam ga radio. I ono, nevjerojatno. Ništa braću da ne bi ja više odužio, vodam se, svidjelo ovaj video i ovaj klipčić. Ovaj klip, sunce bio na mene, nebitno. Vodam se da ste uživali, da sam malo nekako nasmeo. I eto, zanimljivosti u meni, znači nešto. I u meni o rejanding malo, tako dalje, u trenizima, to bi to bilo, naravno like, subi se na kanalu, daj da pređemo tih 1000 subova, a što si mi brkoj, dobro, pozva se neko nutera, braću, sestre, čao!